Kako izgleda turistička ponuda ove godine? Posle godinu dana pauze, počeli smo da ove radimo od maja meseca ove godine. Za nas je to kasno, da kažem, zato što smo navikli da ove radimo već od januara i da ove prodajemo aranžmane za ove, znači, letnju turističku sezonu. Sve ove godine kasne zbog virusa korona koja nas je zadesila sve i našu delatnost, da kažem, usporila. Što se tiče ove letnje sezone, ljudi su, da kažem, lepo zainteresovani da ovaj putuju i na raznorazne destinacije se odlučuju, iako imamo i, da kažem, ograničenja za neke destinacije u smislu testova, u smislu traženja potvrde o vakcinaciji, ali to ne sprečava Šiđane da ovaj putuju, što nam je jako drago. I drago nam je da ćemo da ove radimo sad uopšte, zato što, kažem, godinu dana je jako bilo teško izgurati sve, jer smo navikli da ove radimo, a ne da ne radimo. Tokom ove letnje sezone Šiđani su se najviše odlučili da putuju za Tursku. Imamo aranžmane i za Egipat, imamo aranžmane i za Crnu Goru. Koje su to top destinacije? Pa ja bih opet izdvojila Tursku. Tursku, definitivno. Mislim, ona je godinama sad u našoj ponudi, ali ove sezone se izdvojila kao top destinacija, zato što su nam dozvolili da, recimo, ako su roditelji vakcinisani, da deca do, znači, 18 godina ne idu, to jest ne trebaju im nikakvi uslovi, testovi ili PCR ili ovi antigenski, tako da su se uglavnom, znači, roditelji sa decom odlučili za Tursku ove sezone. Da li su Šiđani zainteresovani za ona egzotična mesta poput Zanzibara i Maldiva? Imamo, ali to su, znači, destinacije koje se sad uglavnom rade u zimskim sad mesecima, tako da za ovaj leto, znači, uglavnom se radi Turska, Egipat, Dubaj je popularan, ali za te tako egzotične destinacije to se sad uglavnom radi u januaru, decembru, februaru, zavisi kako je tamo sezona. Kako izgleda ove godine putno osiguranje? Putno zdravstveno osiguranje je nešto što mi uvek preporučimo putnicima, zato što u slučaju da, ne daj Bože, nešto zatreba na ovoj destinaciji, vi ste, znači, osigurani. Samo ove sezone je ta novina što u sklopu putnog osiguranja imate dodatak i za COVID. To je nešto, ako vam, kažem, zatreba neka lekarska intervencija, testiranja na datoj destinaciji, vi, znači, imate svoje putno zdravstveno osiguranje i pokriveni ste do sad određene sume novca, zavisnosti od destinacije do ove destinacije. Da li se preko vaše agencije mogu obezbediti i aviokarte? Mogu se rezervisati aviokarte, radimo to već dugo godina za sve destinacije, znači dovoljno je samo da nam kažete datum kada bi putovali i mi bi našli, znači, odgovarajuću aviokartu za vas ili za bilo kog drugog putnika. Da li su Šiđani zainteresovani ovog leta za naše banje i planine po Srbiji? Trenutno su Šiđani najviše zainteresovani za letovanja na moru, manje za banje sad i ove planine, ali mi u Šidu i u našoj agenciji često organizujemo jednodnevne ture po Srbiji i to vidimo da ljudi vole i da nam ponovo sad traže, tako da i za avgust planiramo novu turu, pa tako o tom potom bit ćete obavešteni. Koja je destinacija u pitanju? Konkretno, radili smo krstarenje Drinom, pokazalo se kao jako lepa destinacija, ko nije bio, slobodno bi onako preporučili i toplo bi preporučili, kogod je u ovoj prilici da nekad poseti Drinu i kanjon sam, mislim, priroda je fenomenalna i sam taj ugođaj i broda i krstarenje je onako baš neponovljivo. Koja je sledeća jednodnevna ekskurzija? Vidjet ćete, nećemo još otkrivati, još je sad program u, da kažem, pripremi, ali će isto biti jedna reka i bit će krstarenje, pošto nam se svidelo, definitivno nam se svidelo, baš. Hvala vam na razgovoru.